Jutro je. Ja sam se probudila, ujutro volim da ćutim, sedim sama u miru i tišini, pijem kafu, pušim. Jutros naleteh na jedan svoj stari tekstić na Facebooku i poželeh da vam ga pročitam. Najviše volim one koji imaju svoje mišljenje i nigde i nikome ne pripadaju. Volim ljude koji se drže sebe i ne povode za mišljenjem većine. Volim te retke ljude koji su na meti one pametne većine. Većine koja je puna saveta tipa mani se ćorava pozla. Pođi ćuti i gledaj svoja pozla. I tako dalje. Da su svi malo više mislili svojom glavom i da su pričali kad treba, umjesto što su ćutali, svima bi nam bilo lepše. Čovjek raste i uči dok je živ. Kako rastemo i učimo, mi menjamo sebe, menjamo svoje mišljenje, svoje stavove. To je sve deo procesa odrastanja. Volim te retke i velike ljude koji misle svojom glavom i koji su ostali verni sebi, ostali su svoji, ostali su dosledni sebi. Mislite svojom glavom, ljudi. Pričajte. Ćutanje nas je upropastilo i dovelo gde nas je dovelo. Eto, ovo je mnogo priče za mene, za jedno julsko jutro, pritom kišovito. Eto tako, želim vam lep dan, lep život i nasmijeh. Jedan život imate, iskoristite.